Šta je uopšte rak? Rak praktično predstavlja u jednom momentu ćeliju koja se otkačila u pogrešnom smislu. Mi u svakom momentu, u celom organizmu, na svakom mestu imamo milione ćelije koje se kvare. Ali isto tako imamo i milione ovih drugih naših protektivnih ćelija koje se zovu kileri i koje prepoznaju ove loše i nakon toga ubijaju loše i na taj način održavamo naš nivo zdravlja. Između ostalog, to vam je ono kad kaže ojačajte imunitet. Kada mi imamo oslabljen imunitet i kada smo devalvirani na svaki mogući način, dolazi naprosto do uspavljivanja tih ćelija kilera koje sada se bave sa nekim drugim stvarima i ne prepoznaju ove loše ćelije i one, te loše, počinju da se razmnožavaju. Između ostalog, kako mi jačamo imunitet na različite načine, ovde ću vam pokazati između ostalog i kako funkcioniše i naša protekcija, a i naš pad imuniteta. Rak raste polako. Znači, od prve ćelije, ja kad sam studirala, to je bilo jako davno, mi smo učili da od prve ćelije do jednog santimetra raste nekih 8 godina. Sad mogu da kažem sa velikom sigurnošću da to baš i nije tako. Dešavaju se između dve godišnje kontrole zaista karcinomi koji se razbujaju. Često puta bude tu greška i u dijagnostici, moramo uvek na to da računamo, ali između ostalog isto tako postoje vrlo agresivni maligniteti koji dovedu do stvaranja agresivnog raka između dve godine. I šta se dešava? Kako taj rak raste? Toliko raste da se u nekom momentu prepozna samo na mamografiji i prepozna se kada nije palpabilan u fazi kada je izlečiv, a isto tako rastuće ovde, već zna i sama žena da se radi o nečemu što je se dešava u dojci, ovde se i sasvim sigurno zna i muž, a i svi ostali, jer takva žena ima i promenjen neki telesni status.